Aleksandar Simić. Dobro jutro, Nešo. Dakle, tamo da stoji mirno. Poštovanje. Takođe. Dobrodošla vi meni u vašu kuću. Hvala lepo. Hvala, bolje te našli. Dobro jutro i dobar dan svim gledalci. Dakle, ja ću sada se truditi što manje da pričam. Jer ja ne želim pre svega da srušim tu postavku da muškarci manje pričaju, pa ću ja da blablabla, a vas da je... Dakle, dobro jutro, Aleksandra, kako si ti meni od jutra, šta ima novo kod tebe? Jesi li se spremila za emisiju danas, obzirom na to da danas Aleksandra snima svoju emisiju Iskreno s Aleksandrom Simić, jesi li se spremila, Aleksandra? Kao i uvek spremna. Kao i uvek, dobro. Nešto, izvinite. Ne, ne, ni malo, pa ja sam to i poželao. Dakle, da vas da ovako preozmete kormilo, koliko god je to moguće. Ipak si ti domaćin i treba da budi domaćin. Jeste, svako je domaćin u svojim emisijama, da tako kažem, i to je mnogo važno. Ajmo sada pričamo malo o tom domaćinstvu, ako postoji. Pa dobro, ako postoji skorelost u reklami, da može i domaćinstvo. Ljudi moji. Ne znamo dakle da krene. Milion tema imamo, ali ajmo da pričamo o tim pripremama. Ono što jeste alfa i omega cele ove priče, jesu te pripreme. Znači, mi zovemo goste i gosti nam dolaze, Bogu hvala, uvek ih imamo, je tako. A međutim, ne znam ko da je u pitanju, ma koliko ti se čini da nekoga dobro znaš, postoji neki tok vremena, nešto se menja, nešto se događa. I uvek nekako moraš da... Je tako? Ajde. Pa, postoji taj neki, bar su moje iskustva takva, dakle, neka situaciona, kako da kažem, dešavanja u okviru intervjua, ti se, vjerojatno su i tvoje iskustva takva, pripremiš se i onda jedan na jedan se susretneš sa nekim, a često se dešava da razgovor ode u drugom smeru potpuno. I otvaraju se te teme i bude nešto drugačije od onoga što si planirala, ali svakako, dakle, da dobra priprema je ključ dobrog intervjua. I bez dobre pripreme ne bi smelo da se uđe u studio. Ajmo sad, neka ovo bude mala škola za sve one devojke i dečake koji žele da se bave ovim poslom. Ovo je vrlo primamljivo izgleda i jeste primamljivo i mi volimo ovo što radimo, mislim, pričam u ime svih nas ovdje za stolom. Šta ti kažeš? Da, slažem se sa Aleksandrom, uvek dobra priprema i kad uđete pripremljeni u studio, tu greške nema, onda samo vodite razgovor i nekako ja često iz očiju onog s kim razgovaram, tačnije sagovornika, shvatim šta bi on želeo da ga ja pitam. Ajde, šta bih ja želeo da ga pitam? Jeste li umorni, gospodine Nešo? Ne. Niste? Ne. Je li to ono što sam htjela da vas pitam? Ne. Što ste htjeli da vas pitam? Ne. Doviđenje, prijatelj. Izvinite. Šta ste htjeli da vidite? Pa pitat ću vas posle kad ugase kamere. Ne, sada. Sada, da, televizija istine. Otvoreno. Ajmo sad i o tome malo da pričamo. Ajde, Tamara, televizija istine. Televizija istine, ja sam na ovoj televiziji od samog početka, od otvaranja samog i radila sam razne formate, uključujući i emisiju za Beograd koja, sećate se i vi nešto, radili smo zajedno one priloge pa smo raskrinkavali tadašnju vlast, mogu slobodno tako da kažem. I negde sam tu od formiranja emisije za Beograd koja, mislim, konačno dobila taj neki izgled koji treba da dobije, naravno zahvaljujući i Aleksandri i Tamari Jurinić koja je svoje vremeno radila tu emisiju. Tako da, trudimo se da budemo realni i iskreni i mislim da narod to prepoznaje sve više i više, sudeći i po komentarima ljudi koje srećem, pretpostavljam, Aleksandra, da je tako i kod tebe. Pa da, nekako mislim da je važno da svaka emisija i svaki autor da ima svoj pečat, svoju različitost, a ono što odlikuje emisiju za Beograd svakako jeste, dakle, ta neka vrsta različitosti i... Ono što je dobro i što se ja trudim, dakle, u danima kada uređujem i vodim, jeste da ne ličimo ni na koga i da postavljam neka pitanja koja do sada, ne da niko nije postavio, ali hajde malo da život pogledamo iz drugačijeg ugla, da Beograd pogledamo iz drugačijeg ugla, da prikažemo sve ono lepo što Beograd nudi, iako nam nekad baš možda i nije lep, iako smo nekad ljuti na Beograd, a zapravo smo ljuti na sebe, tako da... Da li morate se nadovežem na Aleksandru, samo izvinite, nešto jedna stvar. Aleksandra, ja sam, čini mi se, trudimo da ne ličimo čak ni jedan na drugu, što je jako dobro, obzirom na to da radimo istu emisiju različitim danima. Potpuno je drugačije kada radi Aleksandra i potpuno je drugačije kada radim ja. To će gledalci imati prilike da vide kada budu gledali tu retrospektivu što ste spremili. Može kafa uvek, da, hvala. Izvolite, ja ću da vam podelim ona. Ovo mi je druga od jutros. Jel da? Da, i ovo nije lažnjak, svi misle kao, i ja sam čak mislila. Ja ću malo i Aleksandra, može? Može. Kao može ako je gorka. Dajte malo i meni.
Ne, sada je ovo kategorija soca i to ću ja malo... Ah, dobro, ajte. Nemojte nešto. Znate šta, ovaj, od kafe puno toga zavisi. Jest. Ako je dobra kafica, ovako ovo su po pravilu muške kafe, ali šta sad, ja bih više volao da tu gore... Što znači muške kafe? Muška kafe znači mušku skuvalo. Vi ste kuvali? Ne, ja. Samim tim je možda ovaj čarobniji. Jedan dečko skuvo. Više se ceni. Ajde vidimo, može se ženi. Ajde vidimo, može. Je oženjen nešto? Nije. Pa neće skoro. Ja da vam kažem. Jes gorka, Tamara prizva da bude gorka kafa. Ja se izvinjam kogod je kuvao kafu, oprostite. Nećemo, samo da ajde da pričamo o lepim stvarima. Ajde. Ne, dobro. Dobro, naravno da ćemo se družiti, naravno da ćemo časkom i naravno da vi možete se uključiti. Naravno da ste se uključili, izvolite. Halo, dobar dan. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, kako dobar ste? Dan. Kako ste? Dobro, hvala. Dobro. Ja sam htjela da se vratim na ovaj snimak koridora što ste prikazali. A, izvolite. Da, to je vrlo lepo što ste prikazali, uh-huh. I radi se i to je, ne samo sad, to se godinama radi koridor, to svi znamo. Ne, nije tačno. Samo da vam kažem, zašto nije tačno? Zato što se radilo 10 km za 5 godina, sad se radi nekih 60 km za godinu dana. Dobro, ali mislim, radi se godinama. Ne možete da stavite znak jednakosti, gospođo, nikako. Kažete? Ne možete tu da stavite znak jednakosti. 20 godina se ništa nije uradilo, radilo se, otvarali su po jedan mostić ovolike od 25 metara da bi se slikali za izbore. Ali nisi se ozbiljno radilo. Sada se ozbiljno radi u oba pravca. Slažem se. I šta sad? I samo sam htjela da su vam već dali taj snimak. Dobro. Jel me slušate? Slušamo vas svi troje. Imam predlog za naplatne rampe ove. Mhm. Uh-huh. Pa zar ne može to drugačije da se reši? Da zidaju sad, prave tamo novu naplatnu rampu, izmeštaju ovaj Bubanj potok. Ne, a videli ste, svi smo videli koje su gužve leto zbile. Ne pričamo o tome, draga gospođo. Ali da prenesete pravac... njima već kad to, o ne, naplatama. Da to ne može se reši, ja imam predlog kroz registraciju vozila, da se uzme 1000, nije bitno, kažem, sumu kolika, i da ljudi putuju normalno, bez zadržavanja. Objasnit ću vam. Strancima, na primjer, na granici naplatiti jedan deo i onda nek prolaze. U Europskoj zemlji se to rešava nigde... putem vinjeta i to će biti vjerojatno i kod nas i onda ćemo sve te probleme staviti ad acta i o tome ne treba da razmišljate, već je razmišljeno o tome. Znači, naplatom vinjetama, svuda, u Rumuniji, u Sloveniji, u Bugarskoj, u europskim zemljama, u Italiji, svuda, znači, kupi se kartica, ona mala, zove se vinjeta, zalepi se na prozor, na vetrobran i vi putujete gdje god hoćete. Kod nas molim? To biti za 100 godina, ali jel verujete... Ubre, što ste skeptični? Što ste skeptični toliko? Otkuda, zato što sam doživjela 5-6 sati, stajala u Bubanj potoku, nigde nismo stajali toliko, a ovdje kad smo došli stajali 5-6 sati. Ima ono NP, draga gospođo, pa za to ne znate. Elektronska naplata putarine, kupite ono malo, mala spravica. Samo se, sama se rampica otvori, sama se zatvori. E, ajde ovako, imate vi neko pitanje u vezi naše ekipe ovdje sada koja je za ovim stolom? Nemate. E, super. Samo oko koridora ovo da kažem. E, pa dobro što ste se javili da neke stvari pojasnimo, ali kad dođe neko iz koridora, onda ćemo pričati sa njim. Mislim da će tu možda biti gospod... Mislim da im prenesete, pošto već imate njihovu... Imam direktnu vezu, najdirektnu mogu, svakodnevnu, svaku noćnu, kako god hoćete. Dakle, direktno sam napojen dobrim informacijama iz koridora. Naravno, zato dajte bolji predlog da se reši brže putovanje kroz našu zemlju makar. To nema veze s koridorima o čemu pričate, ali nema veze. Ok, hvala vam puno na javljanju. Uđenja. Naplata putarine radi ko zna koja služba i to nema nikakve ovjer. Prave grade, a poslije to kako će ići, to se druge neke službe brinu o tome itd. itd. E, to je taj živi program. Uh-huh. Ajde sad ovako. Ajmo, ja sam sad malo tu morao, zato što sam napojen informacijama. A dobro, gospođa pitala, moraš odgovoriš ovo na pitanje gledalaca. Da se igramo. Ne da se igramo, ne da se igramo, nego da mi kažete vaše iskustvo u ovakvim kontaktima, pošto su sve emisije koje mi radimo, nas troje, po pravilu žive, osim emisije... A živo, da, uživo. Dobro, uživo, naravno, pa evo ovako dolazi vjerojatno do nekih kontakata. Uh-huh. Kako je odnos imate sa ljudima koji se javljaju? Meni se dešavalo da mi se javljaju ljudi, jedni te isti ljudi. Nekako se zbližiš sa njima, iako ne znaš
ko su oni zapravo i šta ja znam jednog Velibora, znam jednu Ljubicu i tako dalje, onda im prepoznam glas, pretpostavljam da se i vama to često dešava. Da. Mada u emisiji za Beograd nema uključenja. Nema. Nekada, kada je neka tema. Kratko vreme smo uvodili nešto ranije, da, ali prosto. Pa ne, nije takav tip emisije. Imamo ujutru pitanja. Ti si zadužen za odgovor. Ali ja gledam Nešu pre neko jutro i kažem svaka čast ovom čovjeku. Javio se neko koji je vrlo nervozan, usto ima neko pitanje za vas. I vi to tako lepo, onako nonšalantno. I vidi se da to nije veštački. Mislim, moram da vas pohvalim, stvarno. Hvala vama puno, ja ću vas da hvalim, tek ću da vas hvalim. Hajde onda krenite. Evo sam, divne ste devojke. Ja nikada ne bih ovde imao šta da menjam i da promenim kada ste vas da je u pitanju. Zaista, to... Hvala. Ne znam gde da... Šalim se. Ja se uvijek malo i šalim. Ali postavka cijele ove priče jeste da se u jednom malčice opuštenijoj atmosferi uz kaficu priča o veoma ozbiljnim temama. Naravno. Šta mislite da nisu ozbiljne teme ovih koridori, ovo što se događa u Srbiji, da nisu ozbiljne priče oko naše ekonomije, oko naše budućnosti, oko našeg potomaka? Sve su to strašno ozbiljne teme, ali ovako nekako kaficu lagali. Potrebno je ljudima da ujutru čuju neku lepu šalu, da zaborave na svoje probleme takođe, da makar, kako kažem, neku situaciju pogledaju iz nekog lakšeg malo ugla. Mislim, i sami kad imamo neke probleme, pa kad se malo našalimo, kad više ne znamo kako da ih rešimo, onda nekako se promeni energija. I jako je važno da se smijemo, pogotovo ujutru. A mislim da to raspoloženje ti preneseš svakako gledalcima. I čovjek mora da bude iskren i sviđa mi se ona doktrina, ako uvek pričaš istinu, ti ne možeš da uđeš u problem. Uvek pričaš isto i nikada niko ne može da te uhvati u nekoj nedoslednosti, u nečemu što nije tačno i tako da je tako. Pričajte istinu, sve će vam biti mnogo lakše. Izvolite vi sada. Imamo, naravno. Izvolite. Dobar dan, Vera sam u Sajmavce ovde. Puno pozdrava vašoj malenkosti, koga obožavam, ali sa vaše desne strane Aleksandra, koja bez jedne, danas je samo pohvala Aleksandri, da će Vanja Bulić da ima žestokog naslednika. Hvala puno. Oduševljena sam vašom emisijom, čak i reprizu gledam. Pričao iskreno, jel? Pričate o emisiji iskreno sa Aleksandrom? Ja totalno iskrena. 100%. Hvala vam. Oduševljena sam vašom elokvencijom, vašom dikcijom, vašom opuštenošću u vašoj autorskoj emisiji. Kako je vodite... A vodite fenomenalno. Hvala vam. Pravo, ono, mislim, bez jednog zamuckivanja. Vidjela sam vas ja jedan put kad sam dolazila za knjigu ili ne znam nije da. I kažem, ovo malo ima daleko da dogura. Toliko ste lepi. Jeste da je danas sumorno nikako vreme, noće se padala kada. Zato sam ja njih dve dove ovde. Ali pravo da vam kažem, sve najbolje. Nešto, za vašu gospođicu, sa leve strane isto sve najbolje. Hvala vam. U daljem radu, samo toliko neću pustit ću i drugi da... Jeste vi pri kafici, jeste? Molim? Jeste kaficu ispred vas? Pa, sasvim normalno. Hvala Bogu. Pa, osjeća se. Ponedelja, dana. I lepo raspoloženje se osjeća. Da, znate gde ste vi sada, znate gde ste? Ja sam u mom stanu i gledam... Niste, ma greška, tu ste za ovim stolom. Ma evo ste ovdje. Ma vidim da ste raspoloženi, divno izgledate. Dođite na jednu kaficu i na čvarke. Na čvarke? Izvinite, ja sam... Sjajno. Sad stvarno morate vidjeti. Sjajno. A može ti na kajmak? Pa dajte, molim vas, prestanite, nemojte to da radite. Sve srpske radosti. Pa nemojte, izgubit će emisije u jutrnju kafu voditelja ovog sekunda. Hvala što ste zvali u svakom slučaju. Devojke, mislim da ste shvatili... Prijetno, sve najbolje. Hvala vam, evo ja da se zahvalim gospođi na lepim rečima, na komplimentima. Ono što jeste cilj emisije iskreno je da pronađemo neke odgovore sami za sebe iz života ljudi koje... Da ih nalazimo, Aleksandra ima li odgovore? Pa evo, mislim da nalaze. Čim gleda i reprizu, dakle, gospođa nešto utvrđuje, vidi i negde se prepoznaje u pričama svih tih ostvarenih i dragih ljudi koji dele svoje životne sudbine sa nama. Ajmo broj, ne znam koji broj, nemam ovde brojeve, ali promo nada,
Blam? Nada Pavlović. Da, Nada Pavlović, izvini što te prekidam. Nisam rekao, nisam rekao Blam. Rekao si Blam. A bila je Nada Blam. Nada Pavlović, da, i dakle repriza u 22 sata u sredu. I to je priča o ženi, kako kažu, žena, bela žena crnog glasa. Dakle, i kakve je životne izazove prolazila i prolazi. I samo, pogledat ćemo to pa ćeš nam onda reći kako je došlo do te priče koja se zove Iskreno sa Aleksandrom. Da pogledam. Ja uvek verujem u ljubav. Ja sam zaljubljena u ljubav. Ja ne mislim da ljubav prestaje. Mislim, ljubav gajite u sebi. Ja često kažem da do kraja svog života, uopšte nema veze koliko ću imati godina i koliko ću živeti, jel, koliko dugo, uvek ću imati ljubav i uvek ću biti zaljubljena u nešto, u nekog, nije važno, mislim. Ljubav da. Ja sam za to da ljubav se neguje. Ne, ne da prestaje, ne, nikako, nikako, nikako. Romantičar nepopravljivi, pa kako? Sanjar. Ljubav je sanjar, pa ljubav, to je glavna stvar, glavni pokretač, sve drugo je nevažno. Da, da, evo, mi malo smo se ovde opustili. A kako smo se, ajde, izvinite, malo smo se zaneli. Kaže, Nada, ljubav je najvažnija, da dodamo i osmeh, jel, sve drugo je nevažno. Nije baš nevažno. Kad pričam o ljubavi, ja ne znam više šta da, kako da ljude nekako probudimo, da krenu, da se malo više vole, da se malo manje mrze. Toliko je, evo, ljudi, ja ne smijem da uvek i postoje novine ovde na ovom stolu i nekako mi je žao da počnem dan pogledom na NATO preti Srbiji ratom, Šiptari prete ubistvom sestara Davor. Da, mnogo su sumorni naslovi. Ajoj, drage kolege, ovako vas molim. Matematičari su ponovo briljirali negde u svetu. Ja vas molim, naši sportisti, pa ovi paraolimpijci su također poželjeli mnogo zlatnih medalja, pa stavite negde nešto na naslovnu stranu od toga. Verujte mi, neće vam pasti tiraži. Naprotiv, izvolite sada vi. Halo? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Nešto, zovem za Austrije. Druga je tema, ja kad sam druga smjena gledam vas svako jutro, a kad sam prva ne gledam. I pošto gledam Elif od početka, sad su nam je ukilni, ne jam je ujutru i ne mogu je gledati. Kad sam druga smjena na večer, radim do 11 noći. Da li postoji šansa da na BN televiziji javite, jer ja plaćam tu televiziju već 10 godina. Evo, pitat ćemo Aleksandru i ona radi na BN televiziji. Emituje se emisija. Da, samo da ima ujutru 9 repriza da ja mogu gledati. Ništa drugo. E, samo sam zato zvala. Evo, u najkraćem, samo da vam kažem. Mi radimo ovde iz Beogradskog studija, naše televizije. BN televizija neke emisije preuzima i ili reemituje ili direktno, kao sada emituje, isto u trenutka kad i mi ovde. Ne znam sada kako da vam odgovorim, to je pitanje za njih. Morat ćete njih to da pitate, a mi smo tu samo, eto, da... Izvođači radova. Tako, i mi preuzimamo od njih neke emisije. To je jedna dobra, divna saradnja, više godišnja u tom smislu. Tako da to pitanje morate njima da uputite, bez obzira što vam gore u Ćoškiću sa leve strane piše BN u ovom trenutku. E, ovo je televizija, naša televizija iz Beograda ide, ovo je Beogradski studio i ne možemo tu da vam pomognemo. Mogu kolege iz BN televizije, eto, čuli ste pitanje, oni ovo, ako ništa, moraju da prate pa što se da ureši. Pa dobro, imaju i oni programske šeme, da, pa gde mogu, kako mogu. Videli smo. Viđenja i prijatno. A, tu ste uvijek. Hvala vam puno. Prijatno. Pozdrav vama. Pretpostavljam da je ovo ste, ja uvijek pitam i za vreme, ali ajde, sad ćemo malo to da preskočimo. Divan je šlagvort da priču o tome kako je to sve krenulo, kako nastalo i kako si se tu pronašla i... Kako su se tvoji gosti pronašli u toj priči? Da, pa, ajde da krenemo od početka. Pre svega, uvijek, ja sam bar pobornik toga i moje iskustva su takve da ono što stvaraš kroz televizijske formate zapravo treba i da živiš i da nekako pronalaziš neki odgovor za sebe. Tako da, ova ideja sa emisijom Iskreno je potekla od moje lične želje da saznam nešto od tih ljudi i da nekako dobijem različite odgovore na pitanja života i onda se nekako nametnulo, jel, da to zapravo shvatiš da je da svako živi neki sličan život, jel? Svi mi imamo ista pitanja i ovo ujutro kad se probudimo da li smo raspoloženi ili ne, sve nas muči. Tako da, i sjajno je što zapravo sagovornici
su iskreni zaista, otvoreni, onoliko koliko žele da budu. Ja neću da ih teram da prelaze neku granicu, niti mislim da je to dobro novinarstvo, mislim da svako treba da kaže ono koliko može u tom trenutku. Tako da eto, idemo neki svoj put, emisija dolazi do gledalaca, kažu, prepoznaju se, tako da idemo dalje. Idemo dalje, sada ćemo se naravno posvetiti Tamari. Spremila si, spremili smo. Ste. Sve jedno, imamo prilog od nekih 8 minuta koji se tiče tvojeg rada. Ajmo sad malo da dugo se znamo i dugo smo ovdje u svojoj kući. Je li evoluirala ta priča? Na koji sve načine? Vidit ćemo sad kako to izgleda kad budemo gledali ovaj snimak. Međutim, mene to sad zanima pre nego što pogledamo da nam daš svoju jednostu najavu. Ali pre svega toga, vi imate prednost. Iskoristite prednost. Dobro jutro. U 16. se dajte nam gol. Halo, dobar dan. Hvala Bogu da bar negde imam prednost. Eto, vidite, sad ste tu. Vidite gde imate prednost. Tvrtko je ovde, prijatelju, prvo moram da pohvalim tvoj styling. To je nešto mi se čini na dugine boje. Ej, to je sad aktuelno. Jest. Juče sam dobio ovaj baš... Ej, znaš, ako ti izdužio figuru, izgledaš kao Zdravko Čolić. To od uvek sam, to mašto sam o tome da izgledam kočola. Sam svih žena. Ma to i da pevam kočola i sve sam mašto drugo. Pa to je, hoću da budem zemljati. Aj sad konkretno, ajde u redu, bilo je duhovito, shvatio sam ovo dugine dana na pravi način. Pa šta je duhovito, prijatelju, ovaj si mi dan bre osvežio kad sam vidio te gracije. Molim te svaki dan da mi dovodiš tako nešto, da mi bar nešto bude lepo u životu. A laskaš ti sebi, misliš da samo tebi dovodim to, jel? Samo si ti tu. Ja gledam svoj interes, a drugi nek se snalaze kako znaju i umeju. Samo da ti kažem da sam te potpuno razumeo, pošto ja imam dve čerke između ostalog. Ja sam sa zidu dva kupatila zbog toga, one kad se spremaju negdje da iziđu treba im otprilike oko 2,5 sata. Tako da je to savjet svim ljudima koji imaju recimo tu sreću da imaju po jednu ili više čerki. Znači moraju najmanje dva kupatila da se zidaju. Prijatelju, ne znaš koliko tačno pričaš. Imam jedan primjerak jedne čerke. Tri kupatile imam imala, ne? Prijatelju, sva sreća da nemam drugu kupatilu, ja bi nastradao svako jutro. Pa onda žena se fenira. Vrlo konstruktivan razgovor, vodimo, ajde sada malo da se ozbiljimo. Čovjek otvorio dušu ujutro. Tako da nemoj da mi grdiš gošće što su malo zakasnilo. Koji grdi, pa obožavam, mi se volimo. Na našim licima se ovdje samo čita ljubav, je li tačno? E, samo bi još nešto bi te savjetao i tebi i tvoje gošće, ko Boga te molim, nemoj da nas savjetuješ da pričamo istinu, pa gde bi bre mi završili kad bi sve pričali istinu, ako Boga znaš. Ovde, u ovoj televiziji. Ili bar da se uvije ta istina u oblandu, recimo, ako bi žena imala veliki, malo veći nos, onda joj kažem, jeste da je veliki, ali lepo ti stoji šarmantno, ličiš na Barbaru Streisand. I onda čovjek prolazi njima, ziš se kad bi joj rekao... Nemoj da te čuje Barbara. Znači, ne smijemo stavno da pričamo istinu, moramo neki put malo ideje zaobićemo. E, ovako, mi ovdje ne zaobilazimo istinu, maksimum se trudimo da se to nikada ne dogodi. Pa zato i vas i gledam, pa zato vas i gledam. E, hvala puno na tome, hvala puno na uključenju u principu i na ovom divnom raspoloženju. Ako ništa, izmamio nam je ovako osmeh. Jes, da. A ovo za čerke ste u pravu, dragi prijatelji. Ovako vantilo, svaka čast. Ovo za čerke ste u pravu. Još jednom u pravu ste. Tamara Stojmirov i da predstavimo našu divnu Tamaru u ovoj emisiji, inače ona se predstavlja kako to ide, svaki drugi put. Da, tako. Sada je svaki prvi, ovaj prvi. Ajmo da vidimo to. Od 24. februara, tačnije današnji dan 2003. godine, on se dobrovoljno predao Haškom tribunalu. Na današnji dan, posle toliko godina, na moju veliku čast i zadovoljstvo, on je gost emisije za Beograd. Dr. Vojislav Šešelj, predsjednik Srpske radikalne stranke. Dobar dan i dobrodošli. Koliko je teško biti sam na sceni? O, pa to je jako teško. Znate, ja sebe provjeravam svaki dan na ovim probama, da li mogu da izdržim, da li mogu da imam tu vrstu koncentracije, sati 10, sati 15, koliko mi traje monodrama. Ali verujte mi da je to pitanje treninga. Dobar dan, Maju, dobro mi došli. E, hvala, Dušo. Pričamo o vašoj novoj knjizi. Pa pričamo o nečemu što nijedan političar na našoj sceni ne govori. Kako da se digne natalitet i kako da se podigne starosna granica Srba. Sve dok mi zabranjuju knjige, znači da me smatraju opasnim. Meni se čini da vam se ta uloga opasnog političara negdje i dopadala i da vam se i dalje dopada. Da li postoji trenutak kada se niste osjećali opasno?
I koji je to trenutak bio? Ne postoji, nijedan. Čitate li poeziju? Nekako čini mi se da danas, evo i kada mi u goste dolaze pisci koji pišu poeziju, žale se da to nema dovoljno čitalačke publike. Dobra poezija ima uvek čitalačku publiku. Da se pojavi neki Miljković ponovo, ponovo bi to bio hit. Nekad je Rale, čuveni recitator, on je okupljio više mladih devojaka nego bilo koji danas roker. Novi Beograd se brani lepotom, čašću i znanjem. Novi Beograd se brani životom i lepim vaspitanjem. Mislim da je ovo odličan uvod za razgovor koji sledi. Meni se pridružio gospodin Aleksandar Šapić, predsednik opštine Novi Beograd. Dobar dan i dobrodošli. Kako ste? Dobro, hvala. Evo, to su stihovi jedne lepe pesme Ljubive Rašunovića, gde sam ja na mom Twitter nalogu zamenio domovinu sa Novim Beogradom, zato što mi se jako dopadaju i mislim da, eto, drago mi što ste ovako najavili moje gostovanje. Ja moram samo da pohvalim ilustracije koje su fenomenalne. Seksi voćke. Seksi voćke, da. Postoji li neko lice u publici koje može da vam daje inspiraciju i na koje možete da se fokusirate tokom predstave? Ili se trudite da... Ja u ovoj predstavi tražim komunikaciju, tražim ljude u publici i obraćam se direktno čak oči i oči nekim ljudima u publici. Dakle, ja odaberem svoje sagovornike, odaberem ljude od kojih tražim potvrdu o onome što ja govorim, čak provociram ljude, a nećete mi verovati, čak teram ljude iz sale. Na koji način? Pa lepo kažem, izvolite, izađite napolje. S jedne strane je veoma lepa voditeljka, s druge strane je jedan omatoreli starac koji jedva diše. Gospodine Šašelje, obećali ste mi nešto kad smo se vidjeli pre nego što je emisija počela. Morate da ispunite to obećanje. Da vam kažem da ste najlepši, ponavljam to. Tako je. Kad ste pomenuli prasetinu i pivo i da posle toga nema seksa, to je dobro i za... I rekli ste da je to bračna hrana. To je dobro i za vaše valere. Date im prasetinu i pivo i onda ih pošlite, idi u kafanu, idi gde hođeš, nema problema. A oni znaju za... Znaju za jadac. Bez veze s valeri. Znaju oni za... Bibere puno. Čim biberi, taj je potentan. Gledajte vi samo koje začine koriste. Gledajte u tanjir pre nego što... Koje začine koristi vaš dragi. Ako ne, biber. Samo za biberi. Traje mnogo dugo, da. Inspiracija je. Komentar. Jako sam ponosna na intervju sa gospodinom Vojislavom Šešeljem koji je bio gost i kod vas takođe. Meni je bilo stvarno želja da uradim intervju sa njim, iako sam imala priliku da radim intervju jedan i jedan sa premijerom gospodinom Aleksandrom Vučićem. Kako kada? Kada je to bilo? Noć pred izbornu tišinu. Poslednja sam radila intervju pre nego što je se to dogodilo. Sad? Ne, oni prvi izbori. Prvi izbori. Da. I tad je bilo onako vrlo delikatna situacija. Aj sad ovako. Kažite. Šta vam je bilo ovako? Ja se ne sećam, ja ću biti jako iskrena. Odbjeno, pa ne, kad pravimo tu paralelu, to su neke dva velike izazova. Obojica su vrlo inteligentni, šarmantni, svaki na svoj način. I nekako imala sam, kada se otvorim, poštovani gledalci, da vam kažem ja, sad ovako iskreno. Pa ne znam, gospodin Šešelj je duhovit. Ovo i nije. Gospodin Aleksandar Vučić je duhovit kada se kamere ugase, ali to negde i jeste logično, obzirom na to. To negde i jeste, šta je ovo? Ne, ajde. To negde i jeste logično, obzirom na to da on ima mnogo veću funkciju nego što ima gospodin Vojislav Šešelj u ovom trenutku. Dobro. Tako da mi, gospodinu Vučiću, kada ga gledamo, moramo da verujemo. Ne bi bilo na mestu da se on sad tako nešto šali ili ne znam da ga... Da li drugi reći, on pazi da ne bude duhovit za vreme dok ide intervju? Ne bih rekla da pazi. Nisam ja ta koja treba da sudi o tome da li on pazi ili ne pazi. Pa ne provociram, zaista ne provociram. Pa da vam pasi nešto mene da provocirate. Pa daleko bilo, nego samo mi zanima upravo to. Pa ja mislim da on čovjek ima veliku odgovornost i prosto, namjerno kažem čovjek, zato što ga većina Srbije gleda baš tako, kao nekog svog. I on kada govori, prosto mora da mu se veruje i mora da vodi računa da svaka reč koja dođe do bilo koga koga gleda u nekom datom trenutku bude na mestu. Gospodin Šešelj može ovako i onako. Za sad. Može, ohoho, pa mi smo ovdje imali... Mogu nam da kažem samo da je mene gospodin Šešelj, sa gospodin Vučićem nisam radio intervjue, sa gospodin Šešeljem neki 10 sati ovdje ukupno za ovim stolom. Kaseta možda napraviti. Ni jedan jedini sekund on nije bio provokativan, neprijatan, vulgaran. A pa nije ni mene provocirao, mene je zasmejavao. Ne, samo kažem svoje sobstveno iskustvo. Ajmo sad ovako.
na tom terenu izazova ovog tipa, ko je možda bio, kada se sad malo prisjećamo svih tih gostiju koji su prošli kroz tvoje ruke. Iz emisije za Beograd, jel? Tako je, pa i jedne druge, mislim. Izazov kao želja ostvarena ili... Tako je, ovdje, u oba slučaja ovdje postoji neka doza i, ajde da kažemo, opreznosti, ne kažem straha, ali neka vrsta opreznosti, da li ću, kako ću se postaviti, jak, šta mogu da očekujemo od njih, pogotovo kada je gospodin Šešelj pitao, možeš svašta da očekuješ? Pa ne, iskreno. Dobro, i živi program. Da, i živi program pogotovo. A ovdje, sad mi sanima sad tu tvoje iskustvo u tom smislu. Si imala nekada neku takvu dozu opreznosti da... Pa, znaš kako, uvijek imaš dozu opreznosti i čovjek, bez obzira da li je politički aktivan ili je, ne znam, umetnik, svako ima pravo, pogotovo u živom programu, da kaže ono što misli. Tako da i od voditelja zavisi svakako, dakle, zato se i kaže voditelj. Kuda će, kako da ide taj tok ide. Da. Ono što mogu da kažem da je za mene veliki izazov bio jeste potpuno druga sfera života, to je Željko Bebek, koji je bio prvi ekskluzivni gost na našoj televiziji u emisiji Iskreno i nekoga koga samo viđaš do tada na sceni i slušaš pesme, rasteš uz bijelo dugme i sada treba da sediš preko puta njega i da ga pitaš nešto o njegovom životu. Možda čak za, kako kažem, u nekom trenutku sam pomislila da možda i ne da nemam pravo na to, nego kako ću da postavim neka lična pitanja. I onda sam bila neverovatno iznenađena koliko je taj čovjek bio otvoren, iskren, lagodan za razgovor. Mogla sam da pitam ono što sam želela i onda se ta energija prenese i tako... To je bio jedan od lakših intervjua. Opustio te, jel da? Pa ja njega, on mene, da, ali jeste svakako. Dakle, njegov taj stav i njegova pojava i pre toga pripreme kad smo se videli su mi dali negde dodatnu snagu da to bude jako dobra emisija. To je bila super emisija, ja sam gledala. Hvala. Svi smo gledali. Samo polako, ovako, to kada se rekao da postoji taj neka vrsta klizavog terena, ništa manje zahtevno nije bilo raditi intervju recimo sa Preletom. Ili sa Oliškom, Mandićem. Dakle, to su isto situacije kad čovjek mora da se... Pa ja, sa Preletom sam bio prijatelj, zaista, sa Oliverom također. Uvijek bi imao neku dozu, ne mogu da kažem opreza, ali neku dozu pripreme da neka moguće iznenađenja. Ljudi koji su svoji, koji nemaju problem da kažu ono što misle. Ni dlake na jeziku. Pa, ma ko da čuo? Evo ovako, ima jedna, ja ne mogu sad da pričam imena, samo ću vrlo kratko da kažem, treći kanal u svoje vreme, intervju jednog naše kolege. Kad je Oliver izašao, mislije to? Ne, nekad je Oliver izašao, nekad je Prelet na kraju imao zadatak da voditelja pita na jedno pitanje. Tako se završalo što kaže, sad vi mene pitajte nešto i on ga ovako gleda ga. Dosta je bio sve okej. I ovako ga gleda Prelet, kaže, želi da te pita nešto? On kaže, da, pa pitajte mi, to jeste ideja. Kako te naučio, kaže, da nosiš te brown čarape na to plavo delo? Je li uživo bilo? Uživo. Naravno, uživo. No, mogli neko i gore pitanje da ti kažem? To kao čarape, brown, plavo, stvar ukusa. Nećeš ga grđe. Da. Neša, kakve čarape imate, izvinite, molim vas. One... A, Neša je... Ja se, neću da vam sad pokazam. Nema greške. Jel okej? Okej. Okej. Ajte sad vi. Svaka čast za stilistu. Dobar dan. Izvolite vi. Dobar dan. Izvolite. Pozdrav iz Zemuna. Dobro. Hvala. Božidar Kljajević, književnik. Pozdravljam prvo dve dame, a onda gospodina Neša. Izvolite. Pa ja povremeno gledam malo više vaše emisije. Međutim, imam jedno pitanje. Ja bih jako rado bio gost, obzirom da se ja jako dugo bavim poreklom srpskih porodica i starom srpskom istorijom. I što imam jako mnogo stvari da kažem, jer... Danas se javlja jako veliki broj falsifikata i oni, moram da vam kažem, pored medija prolaze iz neznanja onih koji sa njima razgovaraju. Ali imam jedan problem, ja nisam dobro pokretan i zato vas pitam da li vi u vašoj kući imate ljude koji dolaze recimo... Kod vas? E, dobro, pitanje ste postavili i ostavite vaš kontakt gospodine Kljajeviću, pa ćemo da vidimo kako to može da se realizuje. Hvala vam u svakom slučaju što ste zvali. Pozdrav za Zemun. Pozdrav za Zemunke, kako se kaže? Zemunke. Hoćete žatrovački? Da. Munzinke. No,
ajmo sad da vidimo. Malo se načalimo, pa šta? Ja, naravno, uvek. Ajde sad da pogledamo nešto što se tiče obe. Znači, to je... Zajedničko. Koliko već slavimo godina? Slavimo 17. juna 2013. Ali lepše zvuči Aleksandra kada kaže koliko je emisija. Pa dobro, to sad koliko treba. Gostiju? Preko, ne, koliko gostiju? Pa ne znam, preko 3.500. 3.500 gostiju. Znači, bilo je, prošle, odnosno ove godine 17. juna na rođendan preko 3.500, znači... Sad je to prešlo, to. Da. Ajmo da pogledamo tu jednu rođendansku žurku, ako tako može da se kaže, kada je emisija za Beograd u pitanju, da se pa, malo dobro, podsjetimo. Da, to je bio prvi rođendan. Pa prvi? Da. Ovo je prvi? Da, da, prvi rođendan. Ajmo. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday. E pa fino, ovako malo smo se podsjetili tog prvog rođendana, a sad je treći, ja? Treći, da, ne znam, ovo je onako simpatičan snimak ovaj, pa smo pustili. Pa nije, slatko je. I nekako su prvi koraci, ja stari studio. Ja sam pevala u pozadini ovo. Čuli smo. Da, ne. Vam se dopalo? Ne. Ne. Nisam dobro čuo. Dobro. Šalim se, Tamara, pa moram ovo se šalim. E, ajmo tome, kada su mediji u pitanju, da kažemo na neki način estrada u pitanju. Dobro. Da li ti je ikada palo na pamet, upravo što ovo što si rekla, da se okušaš i tako? Da budem pevačica? Da budeš pevačica. Pa ne, jer ne znam da pevam. A što si pevala sad ovdje, što si kvarila? A dobro, šalila sam se. Volim da pevam, umem da zapevam kad sam u dobrom društvu. To znači svaki put u emisiji za Beograd i svaki put kad se sretnem s Aleksandrom. Na televiziji mi zajedno pevamo, jeste. A nikada niste radili baš zajedno? Jesmo, vodili smo emisiju kada je bio rođendan. Da, rođendanski. To je bilo nedavno. I novogodišnje. Ipak svaka svoja autorski pečat. Tako da, Aleksandre. Pa i to je okej. Ja mislim da to tako treba da bude tako da se dogovorili početak. Ali imate nekada radni sastanak gde se dogovarate o strategiji, pošto se emisija zove za Beograd, u oba slučaja. Svako da kažem opet svoj autorski pečat i svoje viđenje cele te stvari, ali ima li neke konstrukcije koja je jednako za obe? Pa konstrukcija je postavljena na samom početku, dakle za Beograd, i negde smo se sad vremenom i približile sa temama, a to je uglavnom kultura, dakle preovlađuje taj deo i sve ono što ljude iz svakodnevnog života, nekako te teme koje ih zanimaju. Ali dogovaramo se i desi se nekad da pozovemo istog gosta, odnosno da se nešto nismo iskoordinisali, pa onda kažemo dobro, danas kod Tamare za dve nedelje kod mene ili za dva meseca kod mene. Da, tako da mislim ko radi, kako da kažem, susreće se, razmimoilazi, nalazi i tako. Kad radite morate nekako i da imate različite situacije. Ali čuo te goste, moram da vam kažem svaka vam čast jedno i drugo. To Uroš čuva. Ja moramo da iskoristimo ovu priliku da pozdravim Markova Uroša koji je zadužen za... Njega. Ja ne znam da li on čuva goste, ja moje ne mogu da sačuvam, oni su svoji. Ne, on ih čuva pod katancem. Znam ja šta pričam. Ja imam sve kritike na račun gospodina Uroša. Jel da? Ne dozvoljavam. Ne. Ne dozvoljavam. Uroše, ovo što se događa u tom smislu, zaista, mislim, ne znam, treba to nekako... Nešto, sredit ću vam ja to preko veze, ne brinite ništa, naravno. Zato što ste mene ugošli. Šalim se, naravno, divno sarađujemo, ali da nekako imate tu priču oko gostiju, imate i divno je što se, u stvari, divno je što imamo različite goste i što nam ponekada dođu gosti, ali ne dođu u isto vreme, pa uvek imaju što da kažu i uvek imaju da kažu nešto novo, bez obzira da li je emisija za Beograd ili Jutarnju kafu. I različito vodiš, Tamara različito vodi. Svi imamo različite pitanja. I ti, naravno. Svako na svoj način. Svako izvuče na svoj način iz gosta reči. Hajmo da pogledamo, meni je žao, imamo još puno materijala da ste nekako
oslikamo tu našu priču. Je mnogo lepše o televiziji u pitanju. Ajde na radiju pa da vam prepričavamo šta se događa. Pogotovo kad su fudbalske utakmice, meni to preslatko. No, primio je na grudi, spustio je na nogu. Mislim, a ti sad on zamišljaš. Za to vrijeme ovaj tamo već to otrče. Ko zna gde. Ali ovdje nema potrebe. Ovdje ćemo malo da gledamo. Gledamo sad tu zajedničku retrospektivu, ovo je uput za našu režiju i uopšte ta komunikacija sa našom režijom. Poslije ćemo možda imati... Od samog početka. Od samog početka. Ajde da pogledamo, a poslije ćemo i da komentarišemo. Dobar dan, poštovani gledaoci i dobrodošli. 16 časova, još jedna emisija za Beograd na Sky Plus televiziji. U današnjoj emisiji za Beograd bavimo se modom, kulturom, lepotom, ali i aktuelnim temama. Priča o Beogradu, nekad i sad, dešavanja iz kulture, pitanja koja se tiču svih nas. Da sam na vašem mestu, ja bih ovu emisiju gledala. Za Beograd, za Beograd, Kirmo Krstić, Kirmo Krstić, upravo se na narod sprema. Se razloge za put ima, same sreće valja nema, same sreće valja nema, nema joj. Bilo je ovo sve što smo vam za danas pripremili u emisiji za Beograd. Na ovom mestu sutra sa vama moja koleginica Tamara Stojmirov. Volite se i budite zahvalni životu na svemu što vam pruža i ne žalite se mnogo, jer kako je to davno lepo rekao Duško Radović, vaše malo može biti mnogo za one koji nemaju ni malo. I bio je ovo savjet za kraj. Mi smo verovali ili ne stigli do samo kraja naše emisije. Vi ostanite uz televiziju Istine, jer tačno u 6 počinju vesti. Sutra sa vama, Aleksandra Simić, kao i uvek, sa zanimljivim gostima. Ja vam, poštovani gledalci, želim lep i prijetan dan. Ja vam želim da ovaj naš dan bude lep i prijetan do kraja. Baš smo ga lepo počeli. Super se lep poklopio. Danas stiže ko? Danas, 16.30, gosti su gospodin Aleksandar Gajović, glavni odgovorni urednik Ilustrovane politike, gospodin Aleksandar Dunjić da najavi najnoviju predstavu, zatim gospodin Marko Stojanović, pantomimičar i glumac, gospodin Nedeljko Jovanović, čuveni rukometaš, pričat ću malo o rukometu, gospodin Marić komentariše ove teme koje smo pomenuli u ovoj emisiji, pominjujući boje, tačnije gej paradu koja je održana juče, tako da bit će onako zanimljivo, interesantno, što ja volim da kažem za svakoga po nešto. Da sam ja na vašem mestu, ja bih i ovu emisiju gledala, gledala bih i danas, a gledala bih i sutra Aleksandru. Ja sam mestu gospodina Saše Gajovića, ja bih ponao jedno tri ilustrovane politike. A Deli Gajović, da. Ako na to mislite. Ne, gledalcima uvek, ne mogu da kažem. Uvek pošalje to ispod Čekića. Da, jest, to jest. Sutra? Vidimo se utorak 16.30 također, hajde da ne otkrivamo mistične koje uvek. Nikad neće ništa da kaže. Ali hajde da kažem da ćemo da malo postaknemo gledaoce, mlađe i starije, da krenu putem pevanja. Najaviti neke interesantne radionice, ali dakle i dešavanja u gradu, kultura pre svega i pre svega dakle da pratimo ono što naše srce kaže dakle u ovom Beogradu. Ja njih dve sada moram da menjam, ali kako loša trgovina za Nešu Lutovca, zamisli. Pa dobro, Meša lepo peva. Meša Lutovca lepo peva. Drago mi je da ste bile danas zajedno sa mnom u ovoj prvoj jutarnjoj kafi. Meni prvoj, tebi trećoj, tebi šta? Kafa. Druga. Druga.